Kaže da se dobro, da se... Milane! Slavio, sad njih toga pitan, kak' jeste? Ćao. Marek, ne sinoći, jer je nešto obao. Okej. Se strogu da sam rekao, ali ne, nemoj to i kopiti. Ja sam rekao, znači... Ali nešto je... Nekako, nešto drugačije, nekako... Ja njemu kažem, onako tri piva promijen oblik, znači glavi, lice, da, totalno drugo. I došli se sad. Da, sad bude ono... Znaš, mi na žurci i on ima takav pogled, znaš, onako, gleda me i ja ne kapiram šta je, razumeš? Ja ga pitam šta je i on onako, krešta kroz šifre, kako sam još to radila, razumeš? Ja pukam, ja ne mogu da zrasu na žurku, hoće da, znači, i zbog njega sam ono najviše došla, nisam htjela da idem i rekla sam i njoj i Aleksu, hajde, da ćemo bar, ono, malo, spremite, sad idemo, da ne to što je bilo, da. Hvala to da bude, nego da... I sve super, i uzmem i sok, i jednom, samo krci, druga osoba,